Jest i ogladny o. Tak będę raz miał, a? Majstre! Još nisi izvadio! Polak! Ne možeš da podigneš, ne? A? Teško, a? Čekaj da se polako ja spustimo da ne potonem do glave. Pazi granu, gore imaš iznad. Lako! Vodiš je. Na mene, je znaš. To, samo tako, samo će se ono voditi. Pogledaj u mene, ovdje, gledaj, ovdje ja čekam. Pa vidim, ne možeš da je pomeriš. Daj ovamo, nemoj da ti ode dole. Ode ti nizvodno. Daj ovamo prema meni. Nema mnogo da kočiš, ej! Hajde! Šta bi imali! Podigni štapu vis malo, to! To, a se stavio pred pucanje! Hajde! Hajde, vidimo! Malo je, probaj da je vratiš prema tebi, polako. Evo. Ne vidim uopšte. A? Dobra riba, a? Jesi je vidio? Pa? Pa ne znam šta je, dobro se bori. Treba ti još metar i pol da ga podigneš. Ne tamo u dublje, ne, nije, Rembo. Ajde, vuci je. Ua, ti se savio šta, brate? Boli ruka? Ajde, ajde. Jakar, nemoj dalje, nemoj dalje, nemoj dalje, nemoj dalje. Gdje? Drži dve ruke. Ajde, ne vidim. U, dobra riba. To, to, zamare, zamare, polako. Ništa dalje, tako, ne smiješ dalje, da pukne. Još namotaj, još namotaj. Još, eto. Dobra.
Ne da se, ajde. Moraš da je vrati, moraš da je vrati. To, majstore. Ima šanse da bude 1-0 za sad. Majstor, majstor! A nisi teo si naziraš na pecanj, a? Već 5 minuta je zamara, 6. Hajde, vadi bre to! Ne vadi sve da, brate mili. Sve kad će skine? Još. Dobra! Uhuhu! 3-0! Dobra, hoćeš da se slikaš? Ajde, pazi tu polako. Imaš sada se slikam sa travom. Ilija! Nemoj da zamaraš granje! Ja, nula.